Ključna reč je solidarnost. Jer ako mi ne napravimo jedan široki front, ja pričam više od godinu dana da je nama potrebno, osim političke opozicije, da imamo društvenu opoziciju. Kad kažem društvena opozicija, to je opozicija uzurpiranoj državi, uzurpiranom društvu. To znači stvaranje alternative ovome što imamo sada. A to je da su institucije koje ne rade u javnom interesu, nego u interesu jedne političke grupacije koja protivustavno uzurpira pravo na upravljanje državom. Prema tome, veoma je važno da napravimo taj široki društveni front koji će okupiti poljoprivrednike, a ne poljoprivrednici da izlaze da štrajkuju samo kada su njihovi interesi povređeni. Ne, mi tada treba da im se priključimo, a oni da se priključe kada izađu akademci, kada izađu zdravstveni radnici, prosvetni radnici, kada budu svi, dok god budu svi izlazili pojedinačno i tražili da im Vučić rešava problem, mi nećemo ništa promeniti. To ćemo samo jačati njegovu poziciju, autokratsku poziciju, koja je pozicija van institucija, gde on van institucionalno rešava probleme. Mi moramo jednom da se udružimo svi, da udružimo te snage društvene i da kažemo, ne, mi ne želimo da ti rešavaš taj problem, jer ti ne treba da rešavaš taj problem. Taj problem mora da se rešava u oslobođenim institucijama.